neki je i sam toga što razgovaraš s njom. Da li bi nešto konkretno ovdje uradio? Šta? Ali čovjek od krava, maco. A ne to, pre, nije mislim. Ne, ne, da nje nema uopšte u realitiju. Šta bi radio? Zamisli da ne pričam s njom, eto. Pa lepo mi odgovori na pitanje, šta bi radio, šta bi pokazao narodu ovde, šta? Čuješ šta sam rekao? Znači šta je rečka, molim. Šta? Rekao sam ti, zamisli da nema nje, tako bi se isto ponašao. Pa kaži mi šta, isto bi se ponašao. Isto bi se ponašao. Šta bi, a šta? Kao kad vidiš mene kad ne pričam s njom, tako bi se isto ponašao. A šta je to isto, kaži kako se to zove? Šta da mu zove? A to isto, kako se to zove? Baco je saj, pa mi igraš. Kaži mi kako se to zove, to isto. Bleja. Bleja, blejačina. Za kim bi blejao, šta bi radio? Za dobu bi da... Samo ne možeš, nemaš prolaz. Da Kija nije tu, za dobu bi blejao. Sad ja. Samo ne možeš. Da.